to zaštitila COVID propusnica? Od kog virusa štiti COVID propusnica? Od kog virusa štiti COVID propusnica? Da li vakcinisani ne prenose virus? Pa ti sam kažeš da vakcinisani prenose virus. Jer onda imaju oni slobodno pravo da šire epidemiju gde god im padne na pamet. Tako je. Jer je to ono što vi hoćete. Izađi napolje! Suoči se na televiziji sa lekarima. Tako, tako je! Čije misle i ukrstite stavove da vidimo ko je u pravu. Nemojte da nam prosipate pamet i da nam pričate da smo zatucani. Dajte da čujemo i drugu stranu, ima još doktora nauke i profesora i u ovom gradu i u ovoj zemlji. Mi ste vi jedini pametni. Tako je! Branislave! Dajemo ti rok do sutra uveče da podneseš ostavku! Ostavka! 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 Ja čuješ šta ti narod poručuje! Ostavka! Branislave, mi ćemo sada idemo, ali budi siguran da ćemo sutra u još većem broju da dođemo ako ne podneseš ostavku! Tako je!